I gde ste ljudi? Evo danas vratio sam se ja i moj brat Dušan ili kako ga vi znate Guza Vizi. Ja sam rekao da ja više neću imati za ovaj kanal. Ispao sam glup. Ostavite like i subscribe, da vam šta? Vi komentirate, subscribe na moj, na njegov kanal, brate. Filipe, objasni im šta im danas radimo. E pa, mi igramo ovu karijeru. Evo. Sa Eintracht Frankfurtom. Evo, ova Milica. Ja sam kamerman danas. Dobro, sad se skloni. Čekaj da im pokažemo prvo tim. Ajde, reci. Znači, reci imena igrača, zašto eto ja ne znam kako da izgovaram na srpskom. Na golu je Trap. Štoperi su Endika, Tuta i Tureko, Turea ćemo odmah, znači da menjamo. Ćao. Kao ovo desno krilo je Lindstrom, levo krilo je Kostić. Samo ne znam kako je ono što u Eintrachtu, mislim da što igramo na Sony četvorci, a na Sony petici je valjda sve... Imaš 10%. Ok, super. U sredini su Rode i Sou, a u napadu su Gece, Kolomani i Bore. A Alarija smo izvadili. Sad možemo da dovedemo neke igrače. Tomorija. Da, Tomorija. Čini mi se, Filipe, da si... Jel blokira kameru u lice? Pogledaš ništa? Ha, dobro. Evo tu, ne? Pucali smo već, znači igramo sa Eintracht Frankfurtom. 60,5 miliona, koliko mi imamo veće budžet? Ne znam, mislim 27, 50 miliona. Da. Stavio sam ja. Da. Stavio si ti 500 miliona. Lepo ćemo im dati, daćemo im 65, brate. 65. Da nam ne vjerujete zato što nećemo da snimamo sa 100 godina, ćemo da odigramo ovu epizodu, da dovedemo neke transfere, možda da stignemo i da dovedemo igrače. Da stignemo da igramo još jednu utakmicu i da dovedemo neke igrače. Tako da. Jer Eintracht Frankfurt je realno dobar klub, tako da ne treba sad puno igrača. Da. Imaju solidan tim, možemo ovako da igramo. Imaju dosta talenta. Da. I još vajda imaju dobre igrače u akademiji. Nadam se. Da, nadam se. Pogledat ćemo to možda u sljedećem delu, kako im je akademija. Pa stiće nam ono obaveštenja, ali... Uglavnom, Fikayo Tomori, Crucial, naravno da ću igrati. Daćemo mu 81 veđove. Dobro, ovako. Godina 5. 5, što? Laganice 5. 5. Evo, super. Nećemo mu dati da disku. Ne mi nije dao. Ne. Šta ti misliš za Vić? Ajde daćemo 80. 80. Eto, zadovoljan. I zvanično smo doveli Fikayo Tomorija u Eintracht. Čuti bre. Ajde da vidimo ovo pravo. Ma kako to se? Gubimo vreme od videa, a i ljude to realno ne zanima. Sad ćemo. Ture je moja, mislim, škapolj. Kakav. 74 rating ima. Ne Ture, nego Fikayo Tomori. Koga mu sad možemo? Možemo možda nekog umjesto Tuta. Ne, dobar je on. Ima 22 godine, 77 rating. Može malo. Ovaj Rod, koliko on ima godina? Mislim da on ima oko 28. 37.
Njega ćemo menjati. Da. Sova... Njegov rating samo ide dole. On nije Sova ne bi menjao. Da, Sov je dobar. Korumoni, naravno da ga neću menjati. Borea, vidjet ćemo. Marija Gecija ćemo da ostavimo kao legendu kluba Kostića, ne moram ni da pričam. Kevin Trapp, nećemo ga menjati. Nećemo da ga diramo. On je solidan golman, dobar je. Ne bi ga menjao. Šta ćemo sad? Mogli bi lepo da Koga ćemo? Hoćemo tipa umjesto Rode. Ilića ili Gavija? Ajmo Gavija. Ne, ajmo Pedrija. Ne, nisam siguran ako možemo Gavija da kupimo. Možemo Gavija, ali Pedri ima baš dosta da košta. Aha. A i nije nekako za Eintracht. Nema šanse da će on igrati u Eintrachtu. Ne bi se uklopio i znaš, Pablo Gavica, evo. I onako ima samo 17 godina, ima ugovor još samo 12 mjeseci. Na obelji. Fićo, šta misliš? Pa to. Što misliš da se kupić? To. Daćemo im jedno... 4. Daćemo im jedno... Košta oko... Oni su teli da platimo za njega 81 miliona. Daćemo im 65. A misliš, zato što je kao to klauzula, to, brate, može da ide... Jesi vidio šta je Tomori hteo? Tomori je hteo klauzulu od skoro 150 miliona, a doveli smo ga za 70 miliona. Tako da 40 miliona, možda smo ga i precenili. Možda smo ga i precenili. Pa možda jesmo, ali ajde. On je veoma dobar talent. A ima samo 17 godina, a 79 rating. A malo mi je žao što nismo Pedrija kupili, zato što on i Gavi baš dobro igraju zajedno. Ali ajde, puno košta. I samo 11.000 plata. Plus neki wage bonusi, ali to meni nije iskreno bitno. Šta radiš ti? Ništa. Eto ga, Pablo Dva Gavi. igrača za par minuta. Zapravo ovaj video je već skoro 8 minuta. 8 minuta. Ali smo lagani smo. Da ubacimo Gavija, izgleda da utakmicu nećemo stići. Pa nisam ni baš mislio da ćemo stići utakmicu. Stići ćemo u sljedećoj epizodi obavezno. Ćemo hrustiće, koliko hrustićemo? 25. Mislim da bi izvadili hrustića. Hrustić je Australija. Poreklom je, čini mi se, iz Bosne. Ili Srbije. Ne znam tačno, mislim da je iz Bosne. Ali igra za australijsku reprezentaciju. Tu je Pablo Gavi kog smo doveli. Nije mu ni toliko loš rating za dete njegovo godište. Dalje, ćemo nekog u napadu umjesto Borea, pošto Borea već ima godine. Možemo, ajde... Aleksandar Izak. Može, Aleksandar Izak. Inače, ne mislim da on puno košta, mlad je i eto. 22 godine, 71 milion i 800 klauzula. Možemo mi to lepo. Hoćemo im dati, brate, to ili da se cenkamo sa njima? Pa vidio si šta smo radili sa Gavijem. Lepo. Cenkamo se. Da. Dajem jedno 34 miliona. Ma dobijem koji za Gavija. Znaš šta ti misliš? Možda će tražiti i više. Mislim da smo mogli i malo manje, ali ajde. Boje nego išta. Boje nego 71 miliona, brate. Inače imamo još dosta para. Ovdje bukvalno sve, da. Šta ne spika, brate? Na 5 godina. Mislim da će ovaj čovjek biti zver. Da. Mislim da će dosta golova dati. Ajde. Samo 38.000. Mislio sam da će tražiti bar 50.
Ovo je baš povoljno za nas, ovo je baš dobar transfer. Ali i znam baš da on traži novi tim i bolji tim. Pa igra on trenutno u Newcastle. Newcastle je peti. Da. Ne, ili četvrti u premijeru. Oni su četvrti. Četvrti su oni. O 79 rate. Ali mislim da bi čak i ovo bio dobar. 80. Mislim da bi ovo baš inače bio dobar transfer u pravom životu. Da. 80 rating. Hoćemo na klupu Borea ili Alarija? Ja bi nekako Borea. Šta mislite ljudi o našoj? Rules. Aj, Kapiti ovako će biti ćemo... trap. Koga hoćemo? Neće kosti. Ajde da ćemo to... nećemo Gecel, Kolomani. Ajde da ćemo Izaku. Kornere. Kosti ćemo jako dobro. Da ćemo... a da ti Gaviju. Inače ima... Fuk akuraci jako loš. Pogledaj za penale. Osvi to boca. Mislim, neću. Hoćemo Izaka. Ajde. Ima dobar šut. I right corner neka ostane Kostić. Eto. I mislim da imamo još vremena akademiju da pogledamo. I da damo development planove. Da. Squad. A gledat ćemo i da dovedemo neke igrače u mladu akademiju koji će valjda biti budućnost kluba. Da. U što ih ima sam troje, brate. Ali nisu loši. Nisu toliko loši. Idris Ali iz Alžira. RB. Može da igra i CB. 79. A potencijal može da mu bude od 59 do 79. Daćemo mu Vajdebek. Ševčuk iz Ukrajine. Fedir Ševčuk, koji da se tako izgovara. 49 rating može da mu bude, čini mi se, od 68 do 94. Može da bude jako dobar, a ima samo 16 godina. To je i Teodor Peltier, koji mislim da neće biti nešto posebno, ali možda i on bude neki talent, neko nešto. Sve ćemo ga na poučenja. Mislim da su ga malo ponižili. Ponizili? Da. Ko? Mislim da bi mogao biti veći rating nego ovo šta su ovi napisali. Ljudi, mislim da je sve to za video završeno. Da. Ajde, ljudi, vidimo se i sljedeći put. I ja... Čekaj, Ado, ovo je iz Ukrajine, a mi sad ćemo reći... Putin bomba. Da. Ako ne budete lajkovali i subscribe-ajte, znate šta će se desiti, doći će Putin na vrata. Ćao.